Kovač Vladimir, Gorštak, 19 godina, mesto rođenja, Beograd, osuđivan za višestruku pljačku, pokušaj ubistva i razbojništvo. Milan Panić, zvani Pacov, 18 godina, mesto rođenja, Niš, osuđivan za višestruke napade na maloletnike. U 17. godini biva osuđen za pljačku samoposluge. Hvala te, bro. Hvala puno. Tebe bate! Ša? Hoćeš da me uhapse, bre, majmune jedan, bre, pa mamu ti jedan. Tebe, brate, moćali malo užije. Čekaj, be, brate, me zebavaš, ću te skršim, be, majmune, be, ne, be, mi ti namicu, be. Pazi, brate, ja prodajem samo brašno. Pogledaj, ako slušaju morijaši da znaju ovaj prah, to je prvoklasno brašno, brate, vidiš. Kakva garube, šokenje u moj... Brate, ja prodajem šećer u prah, be, kakvu drogu, be, šta ti pičao, be. Puhaj, brate, šećer u prah, me zajebavate ponovo, be, majmuni jedni, be, majmuni. Vidi facu, mislim, ono, steklo se, radilo se, jebi ga, ovo sad, mislim, išlo se putem, kakav je put, put je put, zar nije važno kakav je, zar ne? Što se be ne smeš, be, majmune jedan, be? Каква е то питание, с кой пут, с кой пут? С пут от кинто от мохчалета, бе, брате, с кой пут, майке ти га? Мо мене че пита, с кой пут, с кой пут? A, pa naravno, brate, naravno, prvo Bog pa sve, vidiš, kupio sam ja 2 crkve, brate, mislim, ono, kao kad ubijem čoveka, ispoštujem ga, pokajem se, ono malo, znaš, kad ukradem, ne ukradem baš sve, tako to ide, ba. Ja mnogo volim Boga, bate, u petak idem u džamiju, u sinagogu, u crkve, u pravoslavni hramovi, u katolički hramovi. Jednom sam ubio popa. 2 put. Ne, 3. 2 put. Jebi ga, brate, mislim, mi smo mladi ljudi, ono... Čekaj, be, pa ti snimaš, be, šta ti to? Kamera! Alo bre, majmune, hajde bre, beži kući bre, beži bre! Hej! Aj briši, be, briši! A motaš. Aj, jeba.